Pogledajte ljude, pre neki dan sam išao autobusom sa Banovog brda do centra grada. Ljudi sede u autobusu, niko ne progovara reč. Niko se nije nasmejao. Zabrinuti, snuždeni, gledaju kroz prozor. Nema osmeha, ukinuli su nam osmeh ljudi. Moramo da vratimo stid kao instituciju i osmeh među ljude. Moramo da vratimo sistem vrednosti. To je isto politika. Nije politika samo ovo o čemu smo pričali, ekonomija, socijala, to jeste najvažnije. Ali moramo da vratimo optimizam ljudima. Meni se sviđa što sam čuo i što sam video na delu da je to moguće ovde. Ako je moguće ovde, moguće u celoj Srbiji. Samo da dovežem na to, Nemci se ne smeju, ne zbog toga što su nesrećni, nego zato što su hladni. Mi postajemo hladni kao drugi. Nije samo do tog materijalnog problema u zemlji, nego postajemo hladni. Ne dotiču nas problemi ostalih ljudi, nego gledamo isključivo svoje dupe. To je, izvinjavam se na rečniku, to je problem ne samo kod političara, nego generalno kod ljudi. Iznenadit ćete se, evo ja sam bio i kao stipendista i kao student i u Nemačkoj i u Švajcarskoj. To je pomalo stereotip o hladnim Nemcima. Oni su i solidarniji od nas, i empatičniji. Kad se nekom nešto dešava, spremni da uskoče. Mi smo poprimili sve ono najgore što je stereotipno sa zapada, a nismo uzeli ono što je dobro. I to je problem. Uzeli smo i sa zapada i sa istoka ono što je najgore. Sa istoka ono, ne mogu oni mene tako malo da plate koliko ja mogu da radim, malo, a sa zapada smo uzeli taj egoistički trip, to stvar, gledaš samo sebe. Međutim, ja kažem, to se promenilo. Na zapadu se to promenilo. Postoji solidarnost, empatičnost i mi smo, na žalost, pokupivši te sve negativne stvari sa istoka i zapada, postali jedno hibridno društvo u kojem se vrlina nekako zatrpana je, nema vrline. Čim iskorenite stid, vi ste ušli u jedno društvo bez morala. Ja sam bio loš, ali ne u te mere o kojoj vi pričate. Ja sećam hiljada i hiljada ljudi ispred arene kad je bio potop, kad sam sam išao za vreme. Muka i nismo mi to pološi. Nemci je to, ne znam, manje više zakonom, ali mislim da nije to, kod ima nade za